I šta će da odluče? Šta je onda odluče? Znaš i sam šta možeš da dobiješ ako ti izaberu. I šta možeš da izgubiš. Tvori si sun, nemam ceo dan! Nisi baš maštovit, znaš. I šta ako ne pronađemo ništa? You sell nothing. Prodajte ništa. Ja ti pozvoliš zadati jedan vopros. Ja nije otveću će sam. Ja nikad ne bih rekla da bi Boga. Nije. Ja imam jako dobre vesti. Nestrpljiv sam da ih podelim. Ovo je velika priča, bre. Oni navale opet, mi ih opet skenjamo. Nečeg ovde imam vremena. Ako nemaš. Južni vetar, na granici, subotom i nedeljom, u 20, na prvom.